Iskreno, ekipa emisije Paparazzo Love pratila je Anabelu Adias ove nedelje, te ih je put naveo do Zemuna, gde je pevačica otišla zajedno sa čerkama Ninom, Blankicom i Lulom Đegani. Anabela se parkirala ispred jedne klinike za odvikavanje, a tek tada je postalo jasno da su došli u posetu njenom bivšem suprugu Andreju. Andrej se izgrlio sa čerkom i Ninom Lunom, a onda je primetio kameru te odlučio da priđe i prvi put javno progovori o svom problemu sa alkoholom. Najviše me motivisala porodica. Svojevoljno sam to uradio, ja sam hteo već dugo, razmišljao sam dugo o tome da ne odem korak dalje. U ovom težem statusu sam možda zadnjih 7 godina. Glupo je reći kad si počeo da piješ, ko si još toga seće, ali je postalo zbiljnije pre nekih 7 godina. Teško je priznati ko je alkoholičar, ko nije. U današnjem društvu Srbiji alkohol je prisutan. Krene se korak po korak i onda te dovuče do neke propasti, u stvari i ti ni sam ne primetiš da si u tome. Srbija je država koja je jedna od jačih u svetu po konzumentima alkohola. Jako je bitno na klinici za odvikavanje da imaju totalno drugačije metode lečenja od onih standardnih metoda. Oni su mi predložili da bi trebalo da imam podršku nekog ko će da me podržava, ja sam naravno odlučio da to bude moja porodica koju sam ja osnovao, a ne moji roditelji ili neko drugi. Stvarno su bili tu sa mnom, kad god nešto zatreba, oni su tu, nije me stid da pred svima kažem gde sam i šta sam, rekao je Andrej, a onda objasnio da se ljubav između njega i Anabele nije ugasila, iako su na svoj brak stavili tačku nedavno. Mi smo rešili da taj papir stavimo na sto i da potpišemo i da ga gurnemo u ladnicu, koju nikad više nećemo otvoriti. Za mene ljubav nešto drugo predstavlja, ne papir, naveo Atijas, a onda se strasno zagrlio sa svojom bivšom ženom.